Dobar dan, drage kolege. Moje ime je Dejan Janković. Ja ću vam danas predstaviti svoj rad pod nazivom Francuska umetnost ili ti primjena IKT u nastavi. Pre svega moram reći da je ovaj rad nastao iz realizacije jednog uglednog časa koji je bio veoma uspešan i bilo je zaista zadovoljstvo sarađivati sa kolegama, tačnije sa kolegnicom Majom Brodović sa kojom sam uopšte uradio korelaciju, jer ona je nastavnica likovne kulture, ja sam francuskog jezika i mi smo zapravo spojili dve divne stvari, znači da ne kažem književnost i umetnost uopšte uzev kroz Francusku, ali tako koje je moje, da kažem, životno opredeljenje. Ugledni čas se desio 7. maja 2018. godine u 6. Beogradskoj gimnaziji, gde smo tada i Maja i ja radili. Ono što je važno da kažem, to ovde neće pisati, ali ja moram reći koji je bio cilj samog uglednog časa, znači upoznavanje učenika sa značajem francuske kulture i umetnosti i njenog uticaja na srpsku umetnost uopšte uzev. Ono što ću takođe pomenuti, to je da smo imali video zapise koje je Maja nas snimila, gde su se presljala neka dela ili konkretno ovaj muzej Orsay koji je ovde dat kao primjer da mene podsjeti šta treba da kažem na zadatu temu i vidjet ćete neke od umetničkih dela koje smo provukli kroz Kahoot kviz. O Kahootu ću reći nešto posle. Dodatno, što se tiče samog uglednog časa, ili ti ovog sad koji je, rada koji je proistekao iz ovog uglednog časa tačnije, znači, na kraju časa su učenici bili u stanju da prepoznaju koja autoru pripada neka slika ili skulptura i da upoznaju kulturnu istoriju Francuske uopšte, jer smo mi spojili, rekao sam već, književnost i likovnu umetnost ponajviše. I ovde, evo vidite, podsjeća me ova animacija na čuvenu sliku Girocoa. Dalje, cilj ovog istraživanja jeste da se ispita kako učenici gledaju na to kako uslovi kojim nastavnik raspolaže mogu da poboljšaju tako nastavni proces i ovde je jedna opet lepa ilustracija Claude'a Moneta. Što se tiče metoda, znači koristili smo upitnik sa 5 pitanja, namenski je bio konstruisan, uzorak je bio prigodan i činilo je 30 učenika. I jedno od pitanja je bilo ko je autor čuvenog mislioca, kako se zove taj vajar. Već sam pomenuo Kahoot kviz, vrlo je praktičan, možete lako da naučite da navigirate kroz isti. Ako ne znate, ja verujem da već dobar deo vas to i koristi. Ovde smo imali sliku devojaka na seni, ili tako čuvenog Courbeta. I Kahoot nam je zapravo bio instrument za istraživanje, to je isto bitno da se pomene. Evo ovde može biti neka od pitanja. Znači, pitali smo gde se nalazi Le Mont Saint-Michel, u kom gradu se nalazi francuski parlament, šta je Chambord, potom smo imali pitanje gde se nalazi čuvena katedrala Notre-Dame de Paris, odnosno roman ko je napisao pod tim nazivom, onda ko je autor slike Impression Soleil Levant, ko je bio Claude Monet i tako dalje. Potom, ono što je važno istaći, kod Kahoota imate i ovu statistiku koja se sama radi, da tako kažem, vi samo izvezete, odštampate šta vam već treba, tako da ovde imate kompletan pregled što se tiče Kahoota šta i kako, i naravno što je jako važno dobijate povratnu informaciju i evo ovde možete vidjeti, pošto se uz pomoć mobilnog telefona glasa na Kahootu, to nadam se da znate, učenici ili koja je već vama sad ciljna grupa koju ispitujete, evo ovde imaju Smajlić, Tužić i Ravnodušić koji im samo glasaju da li im se sviđa kviz, da li bi ga preporučili dalje nekome da ga zaigra i tako dalje. Ono što ne možemo, pre nego što dođemo do finalnih rezultata ovog rada, moram malo da prođem kroz ove opšte stvari, znači nekada je klasična dosta informacija bila prisutna u nastavi, sada je sve drugačije, evo vidite gde su akcenti. Ovde meni najvažnije ovaj treći, ili ti izgradnja pozitivnog odnosa prema promenama. To je ono što je važno da mi kao nastavnici shvatimo da moramo da se mi menjamo, jer se vreme se menja i samim tim nas uslovljava da se i mi menjamo. Sviđalo se to nama ili ne. Ovde imamo 3 retorička pitanja i zašto sada nije dobro kako smo mi radili vekovima. Sad kad pogledamo neki odnos i otvorenost nastavnika prema IKT-u, evo ovde imamo Everett Rogersovu krivu, odnosno da vidite kako je on to na ovoj pravoj prikazao, koji je odnos, ili tako, inovatora grupe koja zostaje. Pošto smo sad u vremenu korone, ovo je rađeno pre korone, lično sam mišlja da nije mnogo pomeren ovaj parametar kako je Rogers postavio, jer mislim da smo negde u tom domenu. Jedina prednost
koji nam je donela, da tako kažem, po znacima navoda, korona je ta što je dobar deo nastavnika hteo, ne hteo, morao da se inovira. I to je, po mom mišljenju, skromnom za svaku pohvalu. I ono što je važno da se istakne ova reč, interaktivnost, je zapravo jedan viši nivo komunikacije koji nam upravo ova digitalna sredstva donose. Bilo da je digitalni udžbenik, bilo da je platforma neka kao što je Kahoot kviz, bilo da je YouTube, neki video zapis i tome slično. Motivacija je jako važna, ako mi nismo motivisani, što bi se reklo, neće biti i naši učenici, zato na ovo pitanje ko bi to pre svega trebalo da bude motivisan, naravno mi. Evo vidite ovu ilustraciju koja govori 1000 reči, kad vi malo prilagodite sebe, ali tako, naravno da će đaci odreagovati i uvek pozitivno, to budite sigurni. I evo ovdje imamo službenu definiciju motivacije, a ja bih ovde istakao ovu priču o zadovoljenju potreba. I mi odrasli ljudi u zrelim godinama, ako nismo zadovoljili svoje potrebe, nismo dovoljno motivisani, jasno je sve, tako da će njihova motivacija biti jača ako oni vide negde u svemu tome što zove nastavni proces svoju korist, u najpozitivnijem smislu to kažem. Kada govorimo o glavnim ciljevima savremene nastave, pre svega se postavlja pitanje kako. Znači, da odaberemo aktivnosti koje angažuju više čula. Vidite, sve ove digitalne stvari zaista angažuju više čula. Pre svega sluh i vid, a boga mi neke druge stvari, miris, ukus, svašta je sad tu u igri može biti, digitalno ne, ali na neki drugi način, tu sad spajate to tradicionalno i moderno, koji je nedostatak. Smatram da će ova ilustracija dati odgovor, vrlo adekvatan, jer već deceniju bezmalo celu živimo u ovom virtualnom svetu, svi koji nije baš socijalan, jel tako, i to je važno da se istakne, ali moramo pričati i o negativnim stvarima, ali opet kroz jedan afirmativni pristup kako i to negativno otkloniti. Kad to uspete, onda ste savršen nastavnik. Evo, sad da pomenemo i neke od prednosti elektronskog udžbenika. Znači, to je materija koju učenik treba da savlada uz prezentovanje na mnogo slikovitiji i zabavniji način. Individualizacija je isto jako bitan termin koji se ovde pojavljuje uz IKT u nastavi, to je vrlo važno, i povratna informacija ne kasni. To je možda i najvažnije i jedina suštinska prednost odnosno na tradicionalnu nastavu. Južna Koreja već punih 6 godina ne koristi štampane primerke svojih udžbenika, ali ispostavilo se da im to nije dobro, zato ističem, ja sam veliki pobornik hibridnog tipa nastave, što će reći da sve što je tradicionalno ostavljam i koristim kao ja kad sam bio đak, ali isto tako začini malo digitalno i verujte mi, to je jedini način da budete dobar nastavnik za 21. vek, što bi se reklo. Vraćamo se na našu anketu i na naš rad. Evo vidite koji je najvažniji rezultat što se tiče učeničkog dela odgovora i dole imamo malo veći koji se tiče nastavnika. Kao što vidite, imate nekoliko nastavničkih komentara koje je sad trebalo ovde izvući, a to je da pre svega nemaju volju, i to je ono što je poražavajuće, moram priznati, onda koriste multimediju ili ti IKT, kako god hoćete, isključivo kad su neki ti javni časovi, kad imate publiku, a ja bih volao da što više ljudi dolazi kad su ugledni časovi u pitanju, jer to je ključ razmene iskustava i to vam je ta takozvana horizontalni vid stručnog usavršavanja unutar ustanove i takođe na osnovu rezultata možemo zaključiti i ovo je jedino objektivno, da nema dovoljno sredstava digitalnih i onda je stvarno teško raditi, ali verujte mi, kad je nastavnik motivisan, sve će da osmisli, pa i čak i digitalna sredstva. Koji bi bio rezime glavnih ciljeva savremene nastave? Znači, u doba jake informatizacije zahteva se suštinska reforma obrazovnog sistema, to vam je jasno i već je to sve započeto i to je za pohvalu i sam sam akter mnogih, to jest član mnogih radnih grupa koje se bave digitalizacijom pri ZUOV-u i ZVK-u i verujte mi, zaista je učinjen veliki pomak, ali to je proces koji će trajati još sigurno par godina, minimum. I učenje, tu ispričam priču o svom pokojnom ocu, ali tako, koji je završio fakultet i mislio da je završio sa učenjem i da je čekao penziju. Nažalost, ni to nije dočekao, ali na njegovim greškama, eto, nas 3 dece smo naučili nešto, a to je da ćemo cijelog života morati da učimo i da se prilagođavamo, jer se sve u svetu brzo menja. Vi ne možete stajati ovako, a da život prolazi pored vas. To je nedopustivo. Jedno od pitanja je bilo, evo kao što vidite, kako se zove Muzej savremene umetnosti u Parizu, čuveni Georges Pompidou.
Zaključak, znači osavremenite svoje predavanje, približite ih deci, zainteresujte ih za svoj predmet. Upravljajte vašim računarom, pametnom tablom, projekcijama sa različitih uređaja uz pomoć samo nekoliko komponenti koje se mogu instalirati u bilo kojoj učionici. Već sam rekao, ako ste motivisani, sve ćete vi to da obezbedite, verujte mi. I budite deo nove dimenzije obrazovanja, dobrodošli u eru najsavremenijih učila, koje lično i najviše propagiram, i autor sam mnogih digitalnih udžbenika, izdanja i verujte mi, pionir sam u toj priči kada je francuski jezik u pitanju, još uvek učim, ali sam jako ponosan što sam imao priliku da budem na početku jedne nove ere. Vama zaista hvala na pažnji, ovde je dole moj mail, možete me kontaktirati ako imate neka pitanja na ovu zadatu temu i nadam se da vam nisam bio dosadan kao Mrs. Krabappel kod Simpsonovih i da niste bili na svom mobilnom telefonu dok sam ja, trudio se da sažmem ovu svoju priču što je više moguće bilo, jel tako? Hvala vam mnogo, svako dobro želim, pozdrav!